Niko nije hteo da joj pomogne u čekaonici. Ne zato što nisu mogli, već zato što izgledala kao neko ko ne pripada ovde. Stajala je uz zid pod neonskim svetlom koje svakoga učini bledim, sa platnenom kesom u ruci i kaputom koji je mirisao na kišu i stari ormar. Čekaonica urgentnog centra u Novom Sadu imala je svoj ritam. Uzdah na svaka 2 minuta, škripa stolice, tiho zveckanje flaše vode i onaj pogled koji svako baca ka vratima kao da će ih očima otvoriti. Na zidu je visila tabla sa rednim brojevima, ali red nije postojao. Nikad ne postoji kad ljudi osete strah. Stara žena je 2 puta pokušala da priđe pultu. Prvi put su je presekli pogledima. Drugi put je neko naglo stao ispred nje, kao da nije ni bila tu. Izvinite, samo da pitam, rekla je, ali je rečenica pukla na pola kao staklo koje je pregrejano. Sa druge strane pulta mlada medicinska sestra, uprkos umoru na licu, nije bila gruba. Samo je bila brza. Knjižica, uput, upitala je mehanički. Žena je otvorila kesu i počela da pretura. Prsti su joj bili spori, starački. I tada je neko iz reda, čovek u kožnoj jakni, nervozan, počeo da mrmlja. Pa dobro, koliko još? Neka ide tamo gde treba, ovde se čeka za hitno. Hitno. Reč koja svima daje pravo da postanu neljudi. Žena je još jednom pokušala da se nasmeši kao da time kupuje malo mira. Samo da predam, prošaputala je. Gospođo, prekinula je sestra već poluokrenuta ka sledećem pacijentu. Ako nemate papire, ne mogu ništa. Žena je klimnula. Odstupila je korak, a onda još jedan i naslonila se na zid kao da će pasti. U tom trenutku Ana se pojavila na ulazu, samo što joj nije počela smena. Imala je svega 29 godina, a već je osjećala kao da je bolnica progutala ceo njen život. 12 sati na nogama, u glavi tuđe priče, u rukama tuđi bol. Na kapiji je pojela pola kroasana, nije imala vremena ni za šta drugo. Čim je ušla u čekaonicu, videla je ženu naslonjenu na zid. Nije je poznavala. Nije joj se učinila poznatom. Stajala je u onom uglu koji ljudi biraju kad žele da budu što manji. U očima je bilo nešto što Ana nije voljela da vidi kod ljudi. Ne bol, već navika na to da niko neće prići da pita, da pomogne. Ana je prišla pultu. Ko je gospođa tamo? Tiho je pitala koleginicu. Bez papira. Kaže da je dovela nekog, ali nikog nema sa njom. Možda je promašila. Ana je pogledala ženu. Platnena kesa, kaput, suzdržana panika. Odlučila je da joj priđe. Dobar dan, ja sam Ana. Da li ste sami? Žena je se trgla. Pogledala je. Iznenađena što joj se iko obraća. Nisam, rekla je i glas joj je bio promukao od nečeg što nije prehlada. Moj unuk je gore, dovezli su ga pre sat vremena. Ja sam došla iz Sombora. Rekli su mi da dođem i da se javim na šalter, ali... Zastale, ponovo je preturala po kesi. Sve mi je bilo u toj fascikli, samo ja ne mogu da nađem. Neko mi je u autobusu... Nije rekla ukrao. Nikad oni koji su navikli na poraz ne završe rečenicu optužujući drugoga. Ana je osjetila na poznato stezanje u grudima, mešavinu ljutnje i stida što bolnica, koja bi trebalo da bude poslednje mesto gde se čovek oseti nevidljivim, to radi najbolje. Kako se zovete? Pitala je Ana. Zorka, rekla je žena tiho. Zorka Milić. I to ime je u Ani nešto pomerilo. Nije znala zašto. Kao da je negde u nekoj fioci mozga to ime već stajalo, ali nije bilo vremena da ga otvori. Hajdete sa mnom, rekla je Ana. Ali red, žena je pogledala ljude koji su već dizali obrve. Red je kad je sve normalno, rekla je Ana mirno. Ovde nije.
Provela ju je kroz vrata za osoblje, pored pogleda koji su govorili sve. Da je Ana luda, da će im praviti problem, da ne može to tako, a u hodniku je bilo tiše, samo koraci i neki daleki zvuk kolica. Sedite ovde, rekla je Ana i pokazala na stolicu. Ja ću da proverim gde je vaš unuk. Neću da pravim problem, prošaputala je Zorka. Problem je kad niko ne uradi ništa, rekla je Ana i prvi put toga dana osetila je da joj se glas vraća. Ana je ušla u sestrinsku sobu i otvorila kompjuter. Po protokolu nije smela da daje informacije bez identifikacije. Po ljudskosti nije smela da je ostavi u onom uglu. Potražila je prijem po vremenu, po mestu, po inicijalima koje jedva izvukla iz Zorkinog objašnjenja. I našla ga je. Tinejdžer, saobraćajna nesreća, teška, u operacionoj sali trenutno. Zorki su se ruke zatresle kad je Ana izašla. Živ je, rekla je Ana odmah i pre svega. U sali je, radi se sve što može. Žena je spustila glavu kao da je to jedini način da zadrži suze. Hvala, hvala. Imamo jedan problem, rekla je Ana pažljivo. Za dalje treba će dokumentacija. Možemo da tražimo u sistemu, ali... Nemam, rekla je Zorka i stegla kesu. Sve sam imala. I izvode, i nalaze, i analize, i... Prvi put joj je pukao glas. U autobusu sam zaspala, samo minut. Kad sam se probudila, fascikle nije bilo, a ja nemam više ništa. Ana je u sebi prebirala. Šta može, šta ne sme, šta će biti ako je neko prijavi. Koleginice su je već gledale. Tada je iz hodnika izašao čovek u odelu, sa bedžom uprave. Nije bio lekar, nije bio ni pacijent. Bio je od onih koji u bolnici liče na stranu valutu, retki i svi ih gledaju. Prišao je, a pogled mu je pao na Zorku. Zastao je, skinuo je naočare i u tom trenutku Ana je videla nešto što se retko u bolnici viđa. Da nekom čoveku ispadne reč iz usta, jer mu se svet promenio pred očima. Gospođo, izgovorio je. Zorka je podigla pogled. Nije ga prepoznala odmah. On je prišao korak bliže, tiho, kao da se plaši da će je uplašiti. Ja sam Miloš Kovačević, rekao je. Zorki su usne zadrhtale. Mali Miloš. Miloš. Mali Miloš koji više nije bio mali. Direktor nečega. Čovek koji ima bedž i moć. Vi ste mene... Počeo je pa je stao. Ana je gledala kao da gleda scenu koja ne pripada ovde. Miloš je udahnuo. Vi ste mene izvukli iz doma. Vi ste mi našli stipendiju. Vi ste bili jedini koji ste me bodrili, podržavali, rekli da ću uspeti. Zorka je spustila pogled. Ja sam samo radila svoj posao. Ne, rekao je Miloš tiho. Radili ste nešto što niko drugi nije hteo. Okrenuo se ka Ani. Ko je dopustio da ova gospođa stoji u onom uglu bez pomoći? Ana je otvorila usta da objasni sistem, ali je znala da bi to zvučalo kao izgovor. Miloš je već vadio telefon. Slušaj me, rekao je nekome. Ovde je gospođa Zorka Milić. Njen unuk je u sali. Treba mi da se odmah uradi sve što treba. Papiri, smeštaj, prevoz, sve. I još nešto. Hoću da mi se javi ko je na šalteru odbio da joj pomogne. Zorka je pokušala da ga prekine. Nemoj, sine. Ne, gospođo, prekinuo je Miloš, a glas mu je bio miran, ali oštar. Ovo nije osveta. Ovo je lekcija. Ana je osjetila kako joj se stomak steže. Ne zbog straha za sebe, već zbog istine. Bolnica je postala mesto gde ljudi moraju da imaju nekoga da bi bili ljudi.
Miloš je spustio telefon i okrenuo se Zorki. Gde ste sada? Gde živite? U staroj kući, rekla je. Sama, sve sam dala. Znam, rekao je Miloš, i sad ću ja da vratim. Zorka je gledala u pod, kao da je sramota primati. Miloš se okrenuo ka Ani. Vi, rekao je, kako se zovete? Ana. Hvala, Ana. Da niste prilazili, ona bi još stajala tamo. Ana je htjela da kaže da je to normalno, ali je znala da nije. Tog dana, u bolnici, prvi put posle mnogo vremena, Ana je osjetila nešto što nije umor. Osjećaj da se današnji dan važi, da joj ispunio srce, da neće, kao svih ostalih dana, završiti smenu kao prazna, ispijena ljuštura. Kada su joj obavestili da je operacija prošla dobro, Zorka je plakala tiho, bez zvuka, kao što plaču oni koji su dugo držali sve u sebi. Miloš je stajao pored nje. Nije je držao za ruku, nije bio intiman, samo je bio prisutan, kao dug koji je stigao na naplatu, ali ne novcem, već ljudskošću. Kasnije Ana je prošla kroz čekaonicu i vidjela je iste ljude, isti strah, iste poglede, ali je vidjela i nešto novo. Sestra na šalteru je ustala i prišla jednoj ženi koja je stajala zbunjena. Hajde, gospođo, rekla je, da vidimo šta možemo. Niko nije aplaudirao, niko nije snimao. Samo je u toj bolnici jedan mali red postao ljudski. A sada, dozvoli mi da te nešto pitam. Koliko puta si i ti video nekoga ko stoji u nekom uglu i pomislio, nije moja stvar? Koliko puta si i ti prošao pored, verujući da će neko drugi uraditi ono što je ispravno? Jer ponekad nije potrebna moć, ni novac, ni titula. Ponekad je dovoljno samo da neko priđe. Ako te je ova priča naterala da zastaneš, ako si se u njoj prepoznao ili si prepoznao svet oko sebe, zaprati naš kanal, ostavi like, podeli je sa nekim kome će značiti. Na kanalu između redova čekaju te i druge priče o ljudima koje često ne vidimo, dok ne bude kasno. Vidimo se u sledećoj priči.